sutra očekujem ogroman broj ljudi u Beogradu, pošto je skup će početi u 18 sati. Ja svakako očekujem da će već od 2-3 sata popodne u centru grada i čak i u drugim delovima grada, pa i u Novom Beogradu, se okupljate veliki broj ljudi iz samog Beograda, iz unutrašnjosti koji će dolaziti, te hoću da iskoristim ovu priliku da uputim apel građanima da što manje svojim privatnim vozilima pokušavaju da uđu u centar grada da bi izbjegli gužve. Biće veliki broj pripadnika saobraćajne policije koji će se nalaziti svuda na prilazu Beogradu i u samom Beogradu da pomognu u regulaciji saobraćaja da bi građani što manje trpeli, da kažem, gužve i da bi što brže došli do destinacija na koje su krenuli. Naravno, mi ćemo preporučivati i alternativne pravce i bit ćemo, slobodno građani mogu da se obrate bilo kom policajcu na ulici, da mogu da ga pitaju za destinaciju kuda da krenu, gde da odu, kojim alternativnim putem da bi izbjegli potencijalno ulazak u gužvu i možda da se zaglave i da možda čekaju po pola sata, sat, da bi se, da kažem, sklonili iz gužve. U svakom slučaju, očekujem jedan dobar, miran skup na kome će biti prisutna svakako ogroman broj ljudi i očekujem da nemamo kao policija, ne očekujem bilo kakav problem, ne očekujem, svakako ti ljudi neće upadati u bilo kakvu instituciju, niti imaju nameru da tako nešto rade, te očekujem samo pozitivnu atmosferu i očekujem da se, naravno, predsednik obrati da kaže šta je ono dobro što možemo da uradimo za Srbiju, da ljudi čuju i šta je to što je urađeno u prethodnom periodu, ali šta je to što ćemo raditi, jer imaju ljudi koji daju sebi luksuz, imaju luksuz da mogu da kažu šta god hoće ako su nekad obavljali najviše i najznačajnije državne funkcije, a danas ih baš briga za to i nisu mnogo uradili ni onda, a nemaju namjeru mnogo ni da se oznoje ako bi pokušali da se vrate na vlast. Mi ipak imamo obavezu da kažemo ljudima šta je to što radimo za njih, šta ćemo da uradimo za njih, koliko energije moramo da uložimo i na kraju krajeva da položimo račun. Svakako će jedan deo ljudi biti u skupštini koji će obezbeđivati zgradu. To je zgrada koju policija štiti. Ja to ljudima uvek objasnim. Ona je poverena voljom Narodne skupštine da je štiti policija. Dakle, Narodna skupština je odlučila da je štiti Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ministarstvo unutrašnjih poslova je to koje određuje sa kojim snagama, kolikim brojem i na koji način. Jer to je u nadležnosti profesionalaca. Oni urade elaborat, moramo da verujemo ljudima koji urade elaborat i kažu to je potrebna snaga da spreči nastanje štetnih posledica. Radi se o procenama. Kad imate ljude koji su već upadali u neke institucije, koji su skloni tome da možda nešto zapale ili da nekog pribiju za zid, onda imate jedan nivo. Kad imate skupove koji su uvek organizovani bez nasilja, onda imate drugi nivo obezbeđenja. Ali svakako da je potrebno da policija bude prisutna, mi ne možemo nikada da kažemo da možemo da policiju nije zainteresovana da primeni sve mere. Ne, mi uvek primenjujemo dovoljne mere koje su dovoljne da bezbednost, sigurnost i poslanika, i zgrade, i imovine građana bude zaštićena. Nisam video spotove, ali ono što mogu da vas uverim, kao što ste imali priliku da vidite u prethodnim slučajevima, Ministarstvo unutrašnjih poslova uvek vrlo brzo i efikasno reaguje na sve pretnje, dostavljamo tužilaštvu. Ja vam kažem, svejedno, mi dostavljamo tužilaštvu, dakle da ne bi policija, pošto je to nije zakonska nadležnost, kvalifikovala dela, da li nešto jeste i kakvo delo, mi odmah dostavljamo tužiocu sve, zašto možda i nema, nekad kad nema bilo čega, mi ipak dostavimo tužiocu, tražimo konsultacije i tužilac određuje da li je nešto krivično delo, obraćamo se prekršajnim sudovima koliko je postoje elementi prekršajnog dela, dakle, trudimo se da veoma brzo i efikasno razrešavamo, identifikujemo pojedince, nekad kada nema dela, ipak obavljamo razgovore sa ljudima da ih opomenemo i upozorimo, što jeste jedno od policijskih ovlašćenja, da ih upozorimo da takve aktivnosti mogu biti štetne na različite načine ili naravno podnosimo krivične prijave ukoliko postoje određena dela. I ovaj slučaj ćemo ispitati, dakle ukoliko tužilaštvo bude smatralo da postoje elementi bilo čega, odmah ćemo podneti prijave, jer meni je samo važno da ljudi shvate Srbije jeste sigurna zemlja. Srbije jeste zemlja u kojoj postoje vladavina prava i jeste zemlja u kojoj se svi štite. I meni je samo nekada žao zato što ne postoji ista takva empatija, da kažemo, ili solidarnost sa novinarima koji ne pripadaju određenim političkim krugovima. Ne postoji kada se pretuku dve novinarke Pinka ili se ugrožava bezbednost, isto tako na Twitteru pozivaju na linč novinarke ili Studija B ili neke druge medijske kuće. Onda nema te zabrinutosti.
Ja sam jednako zabrinut i za jedne i za druge. Ja ne želim da se ne novinaru, ni jednom građaninu Srbije bilo šta loše desi. I u tom smislu, ali samo da vam kažem, da pogledamo, ali da nemojte da kvalifikujem nešto što ne znam. Dakle, da pogledamo prvo ko je i šta je, isto tako su ovo radili državni funkcioneri, jer su poslanici, jesu opozicionih stranaka, ali su isto bili poslanici. Pa su širili takvu vrstu kampanje protiv novinara nekih televizija. Ja bih voleo kada bi postao jednak aršin. Dakle, ako smo zabrinuti, onda smo zabrinuti zbog jednih i drugih. Ako nismo, onda nismo uopšte zabrinuti. Ja sam zabrinuti za jedne i za druge. Ja ne želim, ne samo novinaru, ja ne želim da se bilo kome u Srbiji bilo šta loše desi. Zato što to prvo nije realnost, to ne govori dobro u Srbiji, drugo, ovo je zaista slobodna zemlja i bezbedna zemlja. Na kraju krajeva, pitajte strance i uporedite statistiku u tim drugim zemljama. Ovo nije zemlja u kojoj se više ubijaju novinari. Jeste se dešavalo. Jeste se dešavalo vremena nekih drugih vlasti. I, nažalost, nikada nisu otkrili kada su ti novinari kako ubijeni. Nikada nisu otkrili. Za neki je otkrila ova vlast. Za neki još uvek čak nije, ali prošlo je mnogo godina, istrage su mnogo složenije. Ja se nadam da će sva ubistva biti razrešena. Ali to više nije ova zemlja. To više nije ova zemlja. I hoću da vam kažem, dakle, što se tiče svega ostalog, mi se trudimo da popravimo i sve što postoji kao kritika za slobodu medije i za javno izražavanje. Uvijek se trudimo da to unapredimo. Ja mislim da je stanje neuporedivo bolje odnosno na ono koje je opisivala Verica Barać u svom izveštaju iz 2011. godine kada je rekla da više nema slobodnih medija u Srbiji. Ja mislim da postoji mnogo slobodnih medija u Srbiji, a naravno trudit ćemo se, čini mi se da kao vlast uvek moramo da osluškujemo i ako postoji uvek prostor da se uradi nešto više, a mislim i da nadležna ministarstva radi novu medijsku strategiju zajedno sa Evropskom komisijom, uvek možemo nešto da popravimo i unapredimo. Ja sam uvek za to i uvek ću se truditi da doprinesem koliko ja mogu. Raspitao sam se kod kolega iz policije, ono što jeste tačno je da je ovaj poslednji slučaj bio, da kažem, izuzetno uznemirujući i policija radi intenzivno na otkrivanju. Mi imamo nekoliko mogućih pravaca ko mogu biti izvršioci i nalogodavci ovog krivičnog dela. Do sada je po nalogu suda uzet bukalni bris, dakle da bi se potvrdili DNK uzorci od 20-ak ljudi i jedan deo ljudi je u planu za saslušanje kada to bude, da kažem, završeno veštačenje i kada budemo mogli da idemo u nekom, kažem, pravcu da sa sigurnošću znamo ko bi mogli da budu izvršioci. Naravno, u interesu istrage ne mogu da kažem više detalja, ali mislim da policija ima predstavu ko bi mogli biti ljudi iza ovoga i očekujem, ja sam to rekao i direktoru i načelniku kriminalističke policije, ja očekujem da posvećeno i brzo dođu do rešenja, zato što to vraća poverenje u policiju, naravno na kojoj se nalazi teret uvek, bez obzira što tužilaštvo vodi istragu, ali svi to očekuju od policije, a očekujem od policajaca da pokažu da su profesionalci, imam potpuno poverenje u njih, ali oni treba da znaju da građani očekuju brzo rešenje i da je to jedna od važnih stvari da pokažemo da poštovanje zakona važi jednako za sve i naravno sigurno za građane. S druge strane, raspitao sam se za nekoliko tih slučajeva. Istina je i da je jedan slučaj brzo razrešen i da je tu faktički bilo kvar na instalacijama, dakle nije se radilo o namerno zapaljenom vozilu. Ovi ostali slučajevi se rade, dakle tu su slični tragovi, indicije, dakle policija radi na tome. Nije lako uvek. Pa ne mogu sad da govorim o tome, prosto ne bih voleo da kažem ni nešto u što ja nisam ni dovoljno upućen, a i ne bih da kvarim kolegama i bilo šta u istrazi u tom smislu. Ali u svakom slučaju mislim da policija može da reši ovaj slučaj brzo i da pokaže da takvo ponašanje ne može da bude, da kažem, ni na koji način opravdano bilo kom. Nažalost, ima u tom slučaju i drugih elemenata. Mnogi su u tim firmama bili umešani u različite stvari, tu nema mnogo ni nevinašaca ni nevinih. Tako da radit će policija intenzivno i kada budemo sve završili, pokazat ćemo šta je sve slučaj. Neki od tih ljudi su bili umešani u pranje novca, u nameštanje tendera, u različite stvari, neki je hapsio SBPOK. Uskoro ćemo imati, ja mislim, složeniju sliku sklopljenu i moći možda da kažemo više. Mislim na razne, ali da završi istraga pa ćete sve imati priliku da vidite.